Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Ako ste uz ovaj kanal nešto duže, onda verovatno znate da ja na kraju svake godine, odnosno na početku nove godine, napravim spisak svih odluka na koje sam jako ponosna, što sam ih ispunila i donela tokom prethodne godine. I ovo je, ja mislim, već treći video za redom, treću godinu za redom kako snimam ovakav tip videa i od srca vam preporučam da ih pogledate. Ja prosto želim da sebe pohvalim za neke dobre odluke koje sam donela, a možda vas na taj način motivišem da i vi donesete slične odluke, ukoliko su naravno u skladu sa onim što je vama potrebno. Ja sam danas odvojila 5 odluka koje sam, jel te, spremna da podelim sa svetom, na koje sam jako ponosna kada je prethodna godina u pitanju i nadam se da će vam ovaj video biti koristan. Prva odluka koju sam donela negde na početku prethodne godine, ali isto tako na početku ove godine, što znači da je bila dobra odluka, jeste No Buy izazov, odnosno spisak stvari koje ne želim da kupim tokom jedne kalendarske godine. Ja sam prethodne godine, čini mi se, odvojila 22 proizvoda i čini mi se da sam samo 7 prekršila tih 22, što ja sam jako ponosna, mislim da je to bilo odlično. Ove godine sam taj spisak proširila, tako da mislim da je 26 stvari na spisku ove godine, za sada ovih meseci i po dana se super držim, ali sam htjela da vam kažem da je meni to zaista mnogo pomoglo iz svih onih razloga zbog kojih sam zapravo donela tu odluku, a to je pre svega kako bih se oslobodila viška stvari, odnosno kako ne bih unosila stvari dodatno u stan kojih već imam u zalihama. Drugo, mislim da je to odlična odluka i kada je ekologija u pitanju, jer jel te sve te stvari koje kupimo u nekom trenutku ćemo izbaciti na ovaj ili onaj način iz svog života. I treća odluka jeste, treći razlog zapravo za ovu odluku jeste i ekonomski, prosto ne trošite novac na stvari koje vam nisu zaista potrebne. Ono što sam vam rekla i u videima o No Buy izazovu jeste da nije cilj da budem bez nečega što mi je zaista potrebno, već da budem bez 17.000 olovaka, na primjer, svezaka, gumica za brisanje, gumica za kosu i tako tih stvari. Tako da sve te sitnice neke koje možda čak i ne primetimo, a kupujemo ih nesvesno samo zato što su slatke ili tako nešto i onda se nagomilavaju u našim domovima, ja zaista ne želim da to više radim i opet kažem, odluka mi je bila odlična, planiram i ove godine da to uradim i mislim da ne samo da, jel te, sam prištedela novac, već i vreme za sređivanje i mislim da sam uradila nešto dobro za ekologiju. Nakon toga, oslobađanje od stvari. To je nešto što, jel te, jeste povezano s ovim No Buy izazovom, a zapravo ono što sam ja uradila tokom prethodne godine jeste ono što ja zovem dubinsko sređivanje svega i svačega. I ja nisam generalno fan one Con Marie knjige, mislim da se zove nešto magija pospremanja koje će vam promeniti život ili tako nešto. Snimila sam vam i ceo video na tu temu, zaista nisam oduševljena tom knjigom. Međutim, ono što mi se pokazalo kao jako korisno jeste sređivanje po kategorijama. Ono u toj knjizi kaže, nemojte da sređujete po prostorijama, već po kategorijama, odnosno izvadite svu garderobu, na primjer, koju imate, pa to sredite, pa sve knjige koje imate, pa to sredite. Ja sam to prvi put uradila tokom prethodne godine i mogu vam reći da su rezultati bili fenomenalni. Ja mislim da sam se oslobodila preko 100 knjiga za koje ili sam ih pročitala pa mi se nisu svidjele, ili sam imala duplikate, ili jednostavno nisam smatrala da ću ih pročitati. Tako da sa te strane sam jako, jako srećna i ponosna što sam to uradila, jer opet to vodi ka tome da manje vremena provodim u sređivanju, da manje vremena provodim u prepakivanju stvari itd. I ono gde sam ja najviše se stvari oslobodila jeste kozmetika. Možda ste videli taj video sređivanje kozmetike i koliko sam stvari izbacila, i ne samo tokom tog videa, odnosno snimanje tog videa, već i kasnije sam mnogo, mnogo toga poklonila. Nakon toga knjige, kao što rekoh, mnogo, zaista mnogo knjiga sam se oslobodila i zapravo to me motivisalo da knjige odu na No Buy, odnosno na Low Buy, ako ćemo iskreno, i da se učlanim u biblioteku. Tako da, knjige, garderoba i kozmetika. To su tri kategorije gde sam zaista napravila najveći pomak. Mnogo sam srećena, mnogo sam ponosna zbog toga. Mislim da mi je mnogo, mnogo, mnogo olakšalo i sam prostor mi prosto izgleda drugačije i osjeća se drugačije, i to neko dubinsko sređivanje je meni mnogo pomoglo. I ne samo dubinsko sređivanje, već brutalno oslobađanje od stvari. Znači, ako nešto niste nosili 6 mjeseci, nećete ga nositi ni posle tih 6 mjeseci, osim ako nije neka ono balska haljina za svadbu, pa kao niste imali nijednu proslavu u prethodnih godinu dana, ali zaista od mene velika preporuka i ja sam primetila veliku, veliku razliku.
Sa doktorkom Vesna sam snimila video o odustajanju od ciljeva i planova, međutim, nešto nije u redu s tim videom, uopšte ne mogu da ga editujem, tako da izgleda ćemo morati da snimimo ponovo. Ali dok taj video ne stigne, ja zaista sam jako ponosna na sebe što sam od određenih ciljeva i planova koje sam napravila na početku godine, tokom godine odustala. Ja svake godine, pa tako i ove, napravim određenu listu ciljeva koje bih voljela da postignem. Prošle godine sam napravila i više listu stvari koje želim da kupim, koje brutalno failovala. I skroz mi je to okej i volim da imam taj neki okvirni plan, međutim ono što sam ja radila prethodnih godina jeste da sam se grčevito držala za te svoje planove. Sve sam pomerala i razmeštala obaveze, vreme i ostalo kako bih postigla to nešto što sam stavila na papir 1. januara i što uopšte više nije relevantno 6. juna, mislim. Tako da, ne znam, ja sam stvarno jako bila srećna kada sam počela novi planer i pogledala svoju wish listu od prošle godine i kao ispunila sam 5 stvari od 30 i kao tih 5 su zaista bitne, a ovih 25 koje su ostale su ono, nebitno skroz. Isto se odnosi na ciljeve, naravno da sam neke stvari ispunila i drago mi zbog toga, ali mi je isto tako drago što nisam sebe stavljala u neku neprijatnu situaciju da moram da menjam mnoge planove, svoje vreme, svoj stres i ostalo da bih nešto postigla. Pogotovo zbog toga što, na primjer, meni konkretno je prethodna godina jako brzo prošla i bila jako stresna i čini mi se da bi to napravilo još veći pritisak na mene, da sam se grčevito držala svega toga. I u ostalom, postoje situacije kada objektivno ne možete da ispunite nešto i to je sasvim okej. Mislim, neće propasti svet i neće stati ništa, a nešto kasnije ćemo pričati o prioritetima ako pričamo baš prioritetnim stvarima, to je onda neka druga priča. Ovo sam namerno nazvala konačni odlazak od lekara. Nešto sam malo o tome pričala u onom videu o insulinskoj rezistenciji, ali da, ja sam konačno otišla na sve one preglede koje sam godinama odlagala iz prostog razloga što mi uvek nešto bilo preče ili mi je neko bio preče, što naravno da nije ispravno. I ja sam godinama sumnjala da imam insulinsku rezistenciju, ne samo ja, nego ljudi oko mene i možda bi situacija bila drugačija da sam pre 3 ili 4 godine otišla na taj pregled kod endokrinologa, ali dobro, uradila sam to prethodne godine i krenula sam rešavanjem problema i mogu vam reći da se mnogo dobro osjećam. Ne samo što jel te terapija deluje, već zbog toga što sam uradila nešto dobro za sebe, što sam toliko dugo odlagala. To se ne odnosi samo na insulinsku rezistenciju, nego na mnoge druge stvari i znam da odlazak kod lekara možda bude jako stresan, pogotovo ukoliko ste paničar kao ja, ukoliko tripujete dijagnoze, ukoliko možda imate i neku istoriju bolesti u porodici pa vas onda i to brine. Ja zaista mislim da za tim nema potrebe i mislim da ćete se mnogo bolje osjećati ukoliko konačno odete i shvatite šta je problem i krenete da rešavate taj isti problem. Tako da od mene velika preporuka, kao što rekoh, ja sam mnogo srećna i ponosna zbog te odluke koju sam donela i mnogo se bolje osjećam sada kada znam da sam na pola puta da određene zdravstvene probleme rešim. I na kraju, fokus na prioritete i slušanje sebe, to je ono što sam vam malo pre malčice napomenula. Ok je odustati od planova, ali mislim da je bitno znati šta su prioriteti i ja sam prethodne godine možda čak i po prvi put slušala sebe i kada sam primetila da mi je jako stresan period, da se ne osjećam dobro, stavljala sam pauzu na YouTube, stavljala sam pauzu na Instagram, stavljala sam pauzu na neke druge stvari, fokusirala sam se zaista na to da slušam sebe i to kako se osjećam i mislim da mi je mnogo pomoglo to što sam zaista stavila fokus na prioritete, tako da je meni odlazak kod lekara bio prioritet i to, na primjer, privikavanje na terapiju više nego da sednem ovde i da snimam video za YouTube koliko god da ja u tome uživam. Sređivanje stvari mi je bio mnogo veći prioritet nego da, ne znam, sedim negde i pijem kafu tog dana, na primjer, jednostavno sam mogla da preskočim i izvinjavam se, i zaista sam mogla da vidim promenu u tome kako sam se osjećala, koliko sam opuštena bila, koliko sam manje bila pod stresom kada sam slušala sebe i bila fokusirana na prioritete. Šta god da su oni, naravno da sada ne ulazim u to da li je to nekome posao ili zdravlje ili u ostalom YouTube, zašto da ne, meni je trenutno, na primjer, YouTube prioritet jer sedim ovde, a ne, na primjer, da ne znam, legnem i čitam knjigu ili da odem negdje da šetam. Tako da, naravno, da svakog dana imamo različiti prioriteti u svakom periodu, godine imamo različite prioritete, ali ja sam se uvek negde držala tih svojih spiskova, sve mora da bude organizovano, sve mora da bude ovako i onako, a uopšte nisam slušala sebe i na koji način zapravo takve odluke utiču na ono kako se ja osjećam.
ali to je bila posljednja odluka i nadam se da vam je ovo bilo kratko ali slatko. Ja sam se zapravo zabrinula na kraju godine da ja neću imati kao nikakav spisak, ni na što nisam ponosna, ali zapravo jesam zaista i pogotovo imajući u vidu da su prethodne dvije godine zaista bile čudne za cijel svijet, pa tako i za svakog od nas, sigurna sam, mislim da je potrebno da damo sebi malo oduška, da ne budemo previše grubi prema sebi i da se fokusiramo na ono što je zaista bitno, ali i da znamo da pohvalimo sami sebe. Hvala vam puno na gledanju, mnogo mi znači kada snimim ovakav video i dobijem vaš feedback koji nije strogo kozmetički, tako da slobodno mi pišite vaše utiske, pišite mi vaše odluke, hajde da motivišemo jedne i druge. Mi ćemo se naravno vidjeti vrlo uskoro sa novim videom, a do tada uživajte. Ćao!